Pozdrav svima, ja sam ZZOBRA i dobrodošli u video u kojem reagujem na svoje izbrisane snimke. Pa, hajde da počnemo. Ajmo prvo da krenemo od najstarijeg izbrisanog snimka, to jest nije izbrisan nego je na privatu, ali nije dostupan vama, tako da u suštini je izbrisan za vas, tako da izbrisan je. Tako da, hajde idemo šta sam eto napravio. Inače, ajmo da se vratimo na početak. Ovaj video sam negdje našao u pozadini i rešio da stavim tri slova, CTV, Cobra TV. Cobra. Pošto sam ja brat, Cobra. I onda, nisam to, nego sam odabrao da bude Zobra na kraju. Ali da, tu piše to C. Zato što sam tada imao ideju za veliku televiziju koja će se zvati Cobra. Da. Uglavnom... Vidite kako lud intro za vesti. Zamisli da je ovakav intro svaki dan na dnevniku, na RTS-u. Pa to bi penzioneri samo ono, Milunka, Radoje, evo ga dnevnik, hajmo! I evo ga nastavak videa, želim da znam koji video je bolji, prvi ili drugi. Inače, pišem na engleskom, jer je ovo bilo 2012. godine. Iskreno me čudi kako ovo nije copyright, ono. Ova pesma. Evo ga, CTV Production Movies. Productions Movies. Cobra TV. Ili ovaj drugi, koji je mnogo loši. U suštini, apsolutno su isti, samo sam dodao efekat na ovaj drugi. Ja sam pitao ljude koji je bolji. Koje je džubre? Hej, pre nego što nastavim moram da vam kažem nešto o aplikaciji VGamers. VGamers, BOOM! Aplikacija VGamers je namenjena svim igračima širom sveta. U aplikaciji možete pratiti i saznati među prvima informacije o nekoj igri. Također možete da se priključite u moju sobu klikom na link u deskripciji. Samo se registrujte, uđete u sobu. Ukoliko bude 5000 ljudi, ja na giveaway dajem svoj komp. Tako da, 5000 ljudi, dobrodošli u sobu. Link je u deskripciji. A sada da nastavimo video. Drugi video koji je privatizovan jeste ovaj koji traje samo 3 sekunde. I poslao sam ga Ivanu Ivanoviću u emisiju Večer s Ivanom Ivanovićem još davne 2012. godine. I verovali ili ne, bio sam treće mjesto, tako da on to pravi najbolje video koji mu pošalju. On ih rangira kao koji su najsmešniji. I od tih 5-6 videa ovaj je bio treći, tako da... bio sam na televiziji, mislim nisam ja, ovo nisam ja, ali moj video, mislim nije moj, ali ja poslam ga, glupost, ajmo da ga pustimo. I to je to. To je to. Je li to smešno? I zašto nije? Evo je nova ideja Zobre! Nova ideja Zobre, ajmo da vidimo. Kako je sad dobio ideju mladi Zobra? Šta je on to htio da uradi? 2012. također, u decembru. Pripremite se za novu televiziju, pitajte svog kablovskog ili satelitskog operatera Legend TV. Pazi ime za televiziju, Legend, Legend TV. Nova generacija televizije. U komentarima napišite show koji biste voljeli da gledate. 2014. Zašto piše 2014? Aha, 2014 sam napisao ovo. Dragi snovi mladog dječaka. Davno pre mislim da imam, da treba da imam svoju televiziju, ali sada znam da je to nemoguće. Uglavnom sada pravim cool animacije u Blenderu, tako da se potrudite da ih pogledate. Ne pravim animacije. Dosta se život moj promenio prethodnih 8 godina. E sad, s obzirom da ovaj video ima copyright, nisam siguran da li ću moći da vam ga prikažem sa zvukom, ali ajde da ga pustimo pa da idemo dok li ćemo da stignemo. Prepare! Pripremite se! Pripremite se za novu televiziju! Legend TV! To je trebalo da bude ovako da piše Legend TV iza, ali
Nisam znao kako i onda izgledalo jako glupo. Uglavnom, vidite kako moćan logo. Kako je dobar. Kako je dobar logo. Legend. Doduše, ne bi vjerojatno svi znali da pročitaju, pošto ne znaju ćirilicu. Ali meni se mnogo sviđa. Evo ga, Legend. Legend TV coming soon. Istravio sam troll face ovdje. Iako to nije bio troll, ja sam stvarno teo da imam emisiju. Ho, idemo dalje. Sljedeći izbrisani video sa mojeg kanala jeste PowerPoint Game The Best One Part 1. Ovaj video je dobio puno dislajkova u to vreme, 8 dislajkova i 10 lajkova zajedno s mojim jednim 11. Mnogo dislajkova. Zašto? Nazvao sam najboljom igricom za PowerPoint. U suštini PowerPoint, znate šta je? Ej, ja sam napravio igricu u njemu. I ajde sad da vam pokažem. Uglavnom, ljudima se nije svidjelo. I ne znam kog razloga, ja sam imao jako malo godine. Gledajte, evo, Cobra Games. Au. Da, igra se zvala The Secret. From Cobra Games. I da, neki leptir vam ide po ekranu. Mnogo cool sam napravio. The property... Cobra Games, this is original game, this is not for sale. Ovo sam iskopirao s nekog omota igrice. Srpsko, a naše. Kakav sam ludak bio. Evo ga, nazad smo u meniju. Settings. Ne možeš da promeniš volume, ne možeš muziku da ugasiš. Možeš jezik da promeniš. Evo ga, jezik. Ima srpski, kineski nije instaliran i engleski. I evo ga, staviš na srpski, klikneš nazad. Nažalost, srpski jezik nije instaliran. Ovo igri, izvinjavamo se. Koja prevara. Imaš 3 jezika, ni jedan ne radi. Evo ga, start. Evo ga, vidi kako je ovo napravljeno, dobro. O ne, sada si u zamci. Kako glupo. Gledaj što se vidi, 2 stikmena, jedan ispod drugog. Moraš da pokupiš sunce, okej. Vratiš se nazad. Znate koliko je ovo komplikovano bilo napraviti? Nemate pojma, ovo je bilo preteško, iako je jako glupo. Imate strelice tu. Kako glupo, bog te mazda. Okej, ovo je mnogo jadno, ne mogu više da gledam ovo, stvarno, mnogo. Evo ga, driver San Francisco, over bridge speed test, znači, pazite kako je meni lagalo, ovo je igrano na laptopu. Inače, ovo je moj intro, gledajte kako je intro dobar. Rađen u PowerPointu, intro. Let's go, Zobra is back, idemo! Idemo svi, najbolji intro na Balkanu! Hoće li? Welcome to the new season, with more videos! E, gledajte sad ovo, kako meni laguje. Kako je meni lagovala, ljudi moji. Nije mi lagovalo dok sam igrao, ali kad snimaš ovo, mnogo, mnogo laguje. U, evo ga, petarde, ja sam bacao petarde pre nego što su ljudi bre snimali petarde, pravili milione na tome. Ja sam to prvi snimio 2014. godine. Ej! Ej! Ali nećemo to sada pustimo. Logo animation intro Zobra! Jej, još jedan od mojih introa. Doduše, ovaj je potpuno ukraden, uopšte nije moj. Ali ne veze. Mnogo lepo izgleda. Ima onako zvukove lepe, fine. Ja sam bukvalno samo zapisao ovo Zobre i to je to. E, ovo su već videi koji ne moraju da budu na privatu, jer su jako, ja se ponosim na ove videe. Uglavnom, zove se Wrecking Ball Blender Animation. Radio sam u programu koji se zove Blender. I tu možete da radite animacije kao što su u animiranim filmovima. Može da se radi u Blenderu, doduše je dosta teško. Ja sam se to učio da naučim nešto, da znam da uradim. I sve sam radio po tutorialima, ali evo šta sam uspio da napravim. Zanimljiva pesma, odmah vas privlači. Moram da primetim ovaj copyright preko cijelog ekrana što piše Zobra. A ovo je sve renderovano u 720p, zato je ovako loš kvalitet.
Ali gledaj, outro. Vidite kako je dobar outro. I to je bio najlošiji outro. Pa i sad ovaj, ovaj je još bolji. Ovo je trebalo da bude moj logo. Gledajte kako je dobar u stvari. Jako cool logo. Ovo, i da piše Zobra. I evo ga, outro. 5 puta bolji outro. Ja vam kažem, popravljao sam se. Evo je već neki minut. Ovo traje minut već. I luda pesma. Inače, da vam napomenem jednu stvar. Ja sam ovo animaciju renderovao danima, i danima, i danima. Zato što je trebalo preko ono 80 sati za svaku animaciju. Zapravo možda sam i rekao ovdje koliko sati. Uglavnom, ovo jako izgleda glupo i prosto. Ali ja sam ovo jako dugo radio. Jer sam sve radio na laptopu i onda je sve bilo sporo. Iako je u 720p izgleda grozno. Evo ga, 50 i više od 50 sati. Znači, puno je 2 dana sam ja ovo renderovao. 50 sati. Sam se trudio za 56 sekundi videa. A šta vi radite? Gledajte kako je dobar logo. E, ajmo jedno pitanje sad. Jeste da smo prošli puno u videu, ali ja bih vas zamolio da komentarišete dole. Da li vam se sviđa ovaj logo? Meni se mnogo sviđa. I ja bih možda i hteo da ga vratim na kanal. Da to bude neki logo. Možda ne ona rotacija i to sve. Ali ovaj kao logo deluje baš cool. Ne znam je se vama sviđa. Pišite mi to dole u komentarima da znam. Da li se vama dopada taj logo. I da, ajmo da nastavimo. 1000 kutija. Šta očekuješ? Inače već sam stavio kutije, ali sam ih pre visoko stavio pa su već krenule da padaju. Wow. Wow. Ovo je jako glupo. Jako glupo. Kako luda pesma. Evo, ovo sam renderovao 70 sati. I više od 70 sati. Au. Uglavnom ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u prvoj epizodi mojih izbrisanih videa, imam još neke videa, tako da ako biste to hteli da vidite, pišite mi dole. Mi se vidimo u nekom narednih epizoda, a do tada ja se nadam da... Like, share, sub i... Subscribe! Subscribe! Samo danas! Besplatno! A tek zvonce još besplatnije!